Ćao svima, dobrodošli u naš novi video. Danas kuhamo, a šta kuhamo danas? Pa, ajde na samom početku, ja ću vam otkrit šta ćemo kuhat, da ne bi ja širila i duljila. Znači, danas kuhamo motanu pogaču. Svješćana. Šta je ovo, majke? Pozdrav, Raja. Ovo je greška neka, je života mi, šta je ovo? Nije greška, nije greška. Šta je ovo? Kako je bolan greška? Odakle ti, otkud ti čoveče, otkud ti Ferhat, mislim greška, nije, ne traš ti ovdje. Nije greška. Nije ovo taj broj, ne. Ne slušaj me, Džana, Šaban me poslao. Kaže Šaban, idi tam kod Džana i Džana snima, kaže emisije, dobra ti je reklama za studiju i ovu. Znam, ali moj pratioc na ruci će se stvarno... Ćao, Raja. Šta mi mlatiš, tu mlatiš me života, pa nemoj mlati po stolu. Nemoj da me mlatiš po stolu, mislim nigdje vezi. S tim, šta, kako, što nisi malo svezao tu kosu? Ne, ne, ne. I operi sljedeći put kosu kad uđeš da pričaš sa mnom. Imam ja šamiju ću ja metnuti. Misliš da upali dlaka ova? Života mi je greška. Ja znam, samo ljudi da vam kažem. Ferhat je ovdje došao, ono će reklamu. A ovdje je greška, ali tako ovdje ja kuham, ovdje nema nikakve reklame, ovdje se gledaju moja jela. E sad, normalno da imaju reklame koje se ubace, ali to vi znate za te reklame. Normalno svi zaprate naš kanal na samom početku, udarite like, komentarište. Zaprate njegov kanal i od mene i zaprate i Ferhata narode. Studio. Samo ljudi da vam kažem, ja mislim da ovo je totalna greška. Jel ovo otkud? Nikakva greška, Šaban je rekao slobodno ubace kad Džana krene. Izvini, molim te, ovdje se ne možeš reklamirati. Ja ne znam kako misliš da se reklamiraš kroz moje rama. Dlaka mi ne opada, vjeruj, ja pozeru jedem sam. Molim te, odmakni 2 metra od stola, ovako u kuja što stojim. Kod mene krema, ja sam nanijela, kod mene ne opada i moji pratioci znaju da kod mene dlake ne može biti zato što ja pazim. Ako se desi ljudi da ima dlaka, znajte da je kriv Ferhat. Vidite, on je dušao ovdje da se reklamira. Njem je do njegove reklame, on ne svača da ja moram ovdje da radim ljudi, da se trudim, da kuham. Sad ću ja vidjeti sa Šabanom pa... Kakav Šaban? Ba ti trebaš u 204 dole soba. U 204 sobu idi. Ljudi, ja stvarno ne znam, moram nazvat Šabana da vidim šta je ovo, ja ne znam odakle se pojavi ovaj čupanja Ferhat. Mislim, stvarno on je meni simpa, momak i sve, ali ovo što je sad stigu, baš kad ja vama treba da ispričam kako se pravi motana pogača, ništa da ja ne zovem Šabana da vidim šta je ovo. Izvinite ljudi, samo moment. Halo? Hej Šabane, pa Džana je. Ovako Šabane, evo ja ovdje počela svoj radim video, upade mi Ferhat ovdje čupav, nije se okupao godinu dana, nije oprao kosu. Ovdje mi mlati dlake, bit će mi dlaka, desit će mi se u pogači. Molim taj dođi, molim te ovamo, gdje vidi, vodi ga odavde. Šta je ba Džana, kakva je frka, pa let imam za Dubaji sad čovječe. Pa ne imam pojma, eto Ferhat uđe ovdje raščupan sav, nije kosu oprao godinu dana, uđe ovdje meni u emisiju, ja kuham, ja tek počela, pa ne znam ljudi, ni dokle sam sad došla, stvarno. Ja ga poslao narode, Džana ima dobru emisiju, ima dobru reklamu, znam da te puno ljudi gleda, rekao Ferhat uleti, reklamiraj se, reći nešto ovo ono, bit ćeš zapažen, rekao i to, znaš, traži mi. Da mu malo pomogne, treba čovjeku izaći suzret, nemoj zaškavati, zaprati čovjeka. Ja, ali trebao sam prvo javiti, da ja budem spremna. Zaprati ga, jesi zapratila Ferhata? Nisam. Što ba? Pa nisam, veze mi tam, ne znam, treba muć, ajde možda ću ih zaprati. Samo da me nije... Imam let, imam let. Samo da me nije izdrbilo, nemoj ti meni žurti, prvo ga sklon sad, ne može on danas. Vi meni morate lijepo javiti, kad budete htjeli, vi meni javite, ja ću biti spremna i nakon dođe u moju emisiju. Ali ne može mi dole zraščupan, mora svizat rep. Pa tako ovako sveže koja kost. I nek malo se okupa, nek ispera, nek premanova. Ja sam Ferhata ljetos vidio na Krivaj i kupao se 100%, vjerujem. Samo ljetos? Ljetos. A znaš ti koji je sad mjesec? To je u junu bilo, jel? Od u junu, odo ja samo dođe do dispečera da vidim kad mi je let, a... Povedi Injak, povedi Ferhat. Navraću ja malo kasnije. Povedi ga, Boga ti vodi. Navraću ja kasnije. Hajte vi zajedno. Eto, vidite ljudi, mislim, šta god je, hajmo Džani, hajmo Džani reklamirajte se. Ej, pusti više i Džanuba. Man me toga. Eh, ljudi, da mi nastavimo. Danas pravimo motanu pogaču. E, šta nam je potrebno za motanu pogaču? Ja ću vam na početku pokazat šta će nam sve biti potrebno da bi napravili motanu pogaču. Evo ovako. Ovdje sam ja pripremila 1,5 kg brašna. Evo vidite, klas, znači tip 500. Evo ovako. Znači, to nam je potrebno. Treba nam suvi kvasac, suvi, sad će on mene ispravljati, znači suvi kvasac, sol,
naravno. Cuka, šećer i šećer će nam trebati, ulje, ljudi i oklagija. E, idemo mi, prvo ćemo da zakuhamo pogaču. Sad ćete vi fino da vidite kako ja sve tu dodajem i kako ide i šta, koja količina. Brašno, kvasa, sve sam vam pokazala, sad ću vam pokazati kako ide i tu je, znači, naravno mlaka voda, morate da kuhate. Idemo, prvo ćemo su dodati. Evo ovako. Su ćemo dodati, pa evo ovako, količinski. Tako, dvije ove kaškice. I tu ćemo sve ovako fino da promiješamo. Su sa brašnom. Pa ćemo dodati isto šećera, jednu kaškicu. I tu ćemo da promiješamo. I ovako ćemo kvasac dodati. Ovdje. Znači četiri pune kaškice. Četiri pune kaškice kvasca. Dvije kaškice soli, jedna kaškica šećera i tri kaškice kvasca i naravno topla voda. I dodat ćemo samo ovako sasvim malo ulja. Evo ovako ćemo dodati u razvijenu pogaču. E, znači sve smo dodali, tu je topla voda. Renlu neću još uključivati, malo kasnije ćemo renlu uključiti. Pošto mora ovo da nam stoji nekih, pa pola sata ovako, kad zakuhate s toplom vodom. E, idemo, znači polako sve kuhate. Evo vidite, znači proces vam je ono kao i kod pite, sličan, malo drugačiji naravno, kad kuhate pogaču. I bitno onako samo da vam ne bude crta, sve polako, znači malo brašna, malo vode, evo vidite kuija, i da vam bude mekana. Vidjeli ste sve ljudi šta sam dodala, ali vjerujte da je pogača, znači, fenomenalna. Najbolja koju sam jela, baš mi se ova sviđa, posebno kad jedete sa onim paprike punjene sa sirom i kajmakom, to vam je, znači, top. Baš preukusno jela. Možete i s nekim povrćem, možete sa satarašom, možete ljudi sa svime da jedete. Svojoj mami otiću do nje i nju ću odnijeti pogaču, ona isto voli pogaču, ona isto čitav život vola da je pravi, tako da baš je onako mekana i fina. Vidjet ćete vi dok ja to razvijem. E, vidite ovako sve pomalo. Sve ovako pomalo. E, ljudi, evo ovako izgleda pogača zakuhana. Sad treba da mi stoji nekih 30 minuta do 40, ali možda ću za pola sata vidjeti da je razvijem, pa može mi onako stojati ovdje na čaršafu jedno još 10 minuta, pa da onda je možemo praviti motat. Ali vi ćete to naravno sve da gledate i da me pratite na kovo stoji. A ljudi, nešto razmišljam. Meni je žao nešto Ferhata, što sam ga onako, možda sam bila malo gruba, izbacila sam ga. Žao mi, mogla sam ga zvat pa da jede pogaču. Voli pekmez da jede s pogačom, pa možda ću mu kup pekmeza pa da proba s ovom pogačom mojom. Evo me ljudi, nakon 40 minuta tijesto ovako da vam izgleda. E, sad idemo da razvijamo. Evo ovako slobodno, vi to malo brašna. I ovako malo, evo ovako. Sad fino oklagijom. Ovako sve fino. Dok ne razvijete jedan dio, onako malo da rastanjite pogaču. Se polako. Vidite, slobodno isto ko i ja. Još malo brašno. Kod mene je malo oklagija, pa ću ja malo ovako se nagijeti. Kada ljudi razvijam picu, ono pogače. Bilo bi bolje da mi je ova veća oklagija, ali morat ću naručiti kod ovog jednog čovjeka, ima dram na pijac, otići sam uređa mi napravi veću oklagiju. U Bingu sam ljudi gledala, one sviđaju mi se, ipak ja volim da to me neko onako da bude ručni rad, da mi štima baš, da mi se sviđa i da
da mogu s njom lijepo razvijati. Evo vidite, sad mi je baš potrebna malo veća oklagija. Da mogu fino to. Baš je lijepo, tijesto je onako baš lijepo nadošlo. Da je veća oklagija vama to pokazala, ja bi to fino i razvila i sve. A pošto je manja, onda je malo teže i više ćemo ovako na ruke. A i treba tako za ovu pogaču da, znači da jedan dio da se razvije, a ostali da se onako fino razvuče. Prvo se malo poulji, sad ćete biti tu sve fino da vidite kako ja tu. Ako malo, ovako, slobodno, samo vi tu se malo, kako mu kažu, više vidite, kratka mi oklagija, pa mi je teže da vam to pokazujem. To je dovoljno, sad ćemo malo nauljiti. Ovako sad znači ulje. Idemo, pa ćemo sačekati jedno pola minute. Vi znate da ja praktikujem tako da kad kuham, znači sačekat ćemo još pola minutice i onda idemo dalje. Tako možete i vi, znači 40 minuta je tijesto stojalo, kako sam vam pokazala. Slobodno vi ovako koji ja samo isprebacujete, vidite ovako. Morate malo to pomastiti. Pošto to je baš onako savršena pogača, razvijena se zove. Ukus je, ljudi, samo da znate, fenomenalan, posle ćemo vam pokazati kako izgleda, naravno ješćemo. Pola minutice na drugu, na dva dijela. Fino zamotate. Idemo sad da slažemo. Evo ja sam ovu tepsi uzela, nju ćemo naravno da slažemo. Znači možete vi to malo ovako rastaniti. Slobodno ovako. Tako. Idemo sada i smotamo, zato se i zove motana pogača. Evo, sve fino. Sad ovaj dio. Ovako. Ću ovako da složim, možete vi tu malo i ovako fino. To je tu. To je baš onako normalno tamo, pošto ona malo nadođe, tako da ova tepsija je odlična tu i tu. Ja sam renu uključila, još malo da mi se zagrije, sad idem da je znači pečem. Samo malo još da dodam ulja. Evo, sasvim malo. Ovako. Ne ništa puno. Znači, pošto smo već unutra i masla, tu će biti dovoljno. Evo vidite kako izgleda, znači sad idem da pečem na 250, po nekih 40 minuta, možda malo duže, opet ćete vi to probati, ali vam je pečeno, ništa, idem da pečem. Evo je, ljudi, ispekla si, vidite, znači nekih 40 minuta, tako sam je pekla. Fino, onako mekana, ja ću je samo prekrcati sa lovetom, neću je ništa poljevati, ono malo trebali bi je možda vodom, razmišljam da je malo, ali neću samo ću sa lovetom staviti da onako odmekne. S čime? S pekmezom. S pekmezom? Kaže mi Šaban Šah da ti je bilo žao što sam istirala, pa ja nam vratio. Pa nek si došao, ma joj, znaš kako na početku samog, onako malo sam bila... Htjela sam da kuham i ono vidim da si pogriješio, ali aj ne veze, neka te, nek si došao. Ja sam mu rekla da te zovne i da kaže da dođeš, jel bilo mi je žao, možda sam prema te bila, eto, malo sam bila. Ljudi, toliko miri, da miri
avlija, ma na cestu sam čuo ovaj miris ovog, ove pogače, predivno, motane. Stvarno lijepo mirše. Ništa, otišao mi je mali, iz komšiluka jedan mali, poslala sam ga da ljudi da kupi pekmez, nestalo mi pekmez, a kajmak imam. Pa Ferhat voli pekmez, sad ću pekmeza da mu ovaj, fino da ti utanje. Da li voliš pekmez? Pekmez, ovim, boli glava. Imam ja džema, znaš, ne imam, džem, znam, ne voliš pekmez. Ja. Ništa, onda kupit će mi pekmez i tako da, da ćemo da uživamo sa, uz našu pogaču, naravno uz pekmez i uz kajmak, onako fino da mi to ljudi umočimo pogače koju sam ja napravila. Izgleda fenomenalno, mirše fenomenalno. Evo, to vam je potvrdio i Ferhat, da je odlična, da lijepo mirše. Sviđa mu se, jedva čekaš, jel jedva čekaš da jediš? Jedva čekamo. Jedva čekamo da jedemo. Ništa ljudi, vi zaprate naš kanal, udarte like, podijelite naš video, zapratite, to nam mnogo znači. Zapratite, što znači zaprati? Zapratite i mene naravno. Sve je besplatno, samo da znate da je sve besplatno. Pa će te pratiti, kako? pa naš kanal, moj Nerkin kanal. Već si robila kanal. Da. Zaprate vi Ferhata narod ovako po gradu, ako bude počastite ga pićem i to, to i to. Normalno. Eto. Možete ga čast pićem, znači možete ga zom kad ga vidite u gradu da kažete hello! Ništa ljudi, malo šali, nije na odmet. Zaprate naš kanal, udarite like, podijelite naš video, to nam mnogo znači. Zaprate i Ferhata. Jel, nek zaprate? Gradu, kad da, kad vide ga. Kad vidite, a mi onda smo da uživamo uz pogaču. Ništa ljudi, do sljedećeg videa. Odo ja. Ćao, volimo vas puno, Džana, Nerko i Ferhat. Trebam ja. Eto vidiš, sad sam fina prema tebi. Ćao. Vi sad sam fina. Sad smo ja rani, ono. Drugo, ma evo je, jel štima? Štima, evo. Jel štima? Štima, pravo. Odo ja po onaj... Pekme, sad pa što preko sljedeći put kad uđeš? Upravo. Čujete pa se malo, čujete se. Znamo, to si samo stavio gel da se sija, nisi ti upravo, ma kakvi. Ma sad mi, malo prije mi Šaban reče da si ti se kaže kupo u junu, ne krivaj. Jesi se kupo? Šaban Šah. Da, Šaban. Bio je Šaban Šah gore. Ništa odo ja. Ništa ljudi. Ra, čao. Ćao, do sljedećeg videa.